Ovo je mali uči. Pripremit ću ja ovo. Ništa. Ovo je mali čas. Samo malo, nisam. Ja vam želim da se zahvalim u ime ovog džamata, Disi, Muameru, Azri i Denicu koji su pomogli da ovo sve bude ovako kako je bilo. Jedan veliki aplauz. Ovo mi je Mohano, znate koliko sam sokova popio dole.